jedan od najljepših foršpila koji svih vremena. Bože kako... Molim se Bogu, ovdje sada se sestra. Jel grešim? Rođena sestra. E, bravo. Dolazi nam, kažem, iz Jagodine, devojčica, devojka, na granici devojčice i devojke, koja se bavi kickboksom, a voli da peva. Ima vidiš i sve čemu možeš da se diviš. Topli vetar kada žito povija, kada otvori srce svetovima, kad se reka preliva na suncu. Evo ga, Aca, dva, dobro. Znači, zavisa se još malo niže. Sportista. Znači, kod sportista šta imamo? Upornost, imamo dostojnost, istrajnost, borbenost, što je bitno. Znači, oni imaju specifičnu, da kažemo, filozofiju i pristup. Sad, koliko ima treme ili nema, bila na sceni. Ima treme. Vidite vi to kao majka, ima, znate, a? Sestra vidi, jel? Ima. Ima. Sve je ljubav što te okružuje. Se pesma devojačka čuje, kada cvetak na talasu zaspi, kada zora nebom zvezde gasi, kad miriše pokošena trava. Sve je da u ovom trenutku nije jasna situacija. Tri glasa idu u korist naše takmičarke, dva ne. Tako da ćemo ponovo uključiti produkciju i čućemo ishod vrlo, vrlo brzo. Evo Šaban je u poslednjim sekundama udario kao treći. Pa bi da čujem njega. Nešto pa na nekim mestima zazvuči predivno, na nekim ode malo u falš, pa... Nekako sve vreme čujem nešto drugačije. Da. Pa ponekad malo podsjeti na... Zoricu. Zoricu. Da. Ali devojka ima nerv. Ali dobro, ima, to ima se nerv. Čuje i u glasu, ima nešto. Ima, da. Ima pa zbog toga, eto, tako da... Da. Da ne bude baš da... Evo, Brena će da odluči. Ako bih više voleo da je malo bolje. Ako stisne, stisne, ako ne stisne... Da! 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 Mi kažemo da... Odluka je da, ti si prošla dalje, čestitamo ti od srca. Sada možeš da odeš u backstage da proslaviš. Evo sada, suze radosnice. Au, ovo je sreće. Ovo se zove sreće, ljudi. Ovo se zove moment kad nije lako i kada se čeka odluka. Čini mi se da je najstarija sestra nekako najsabinija, ali njoj oči nisu baš. Što se kaže, je teško bilo? Jo, jesno. Hajde polako. Hajde stavite. Nemoj više ni jedan da se prijavlja. Ja pet njih imam i sve pevaju, sve s vama lijepo pevaju. Petoro čerki? Da, pet čerki.
I sve one lepo pevaju. Dobro. Ali ovo je prvo vatreno krštenje, tako da se sprema iduće godine sledeće, ali ja ovo ovako ne mogu. Ako hoćete da majka ostane živa i zdrava, nemojte da je radite. Bravo. Ja sam u trema, šta ti bi? U trema si to? Ti si dobro? Dobro. Da ću malo vodicu. Posle, posle. Ja, super, znači, presniš. Dobro. Si dobro? Dobro je. Super, bravo. Je možemo malo da porazgovaramo? Možemo. Ajde, dođe malo. Stani ovde ispred. Stani tu ispred. Šta se desilo? Trema. Ko? Trema. Ali dobro. A šta je toliko vrelo tamo unutra? Jeste. Mnogo. Šta će biti posle ako dalje prođeš, ako ti zadovi ti probaš? Daće Bog. Daće Bog da prođem i ovu. I znaš šta ćeš da trebaš u... Znam. U baražu. Mislim da znam. A pesmu samo refren i to na suvo? Samo refren na suvo. Ajde, ti ga odvolite malo, da ne bi njega palo nešto na vreme.